Husein Bosnić, zvani Bilal, aktivan je poslednjih nekoliko godina, ali je širokoj javnosti na Zapadnom Balkanu postao poznat kada je uhapšen u okviru akcije Damask prošle godine. Tereti se da je preko društvenih mreža i snimcima na YouTube-u pozivao ljude da se priključe grupi Islamska država, Irak i Levant. Inače, Bosna i Hercegovina je jedna od prvih zemalja koja je usvojila zakon kojim se zabranjuje regrutovanje ljudi za strana ratišta, a Husein Bosnić, zvani Bilal, je tokom molitvi na kojima je učestvovao upravo pozivao, kako stoji u optužnici, ljude da se regrutuju. Inače, Bosnić je delovao van institucija Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, bio je deo tih neformalnih grupa, a u optužnici stoji da je delovao u više gradova u Bosni i Hercegovini, pre svega u mestima Gornja Maoča i Velika Kladuša. Ovo je statusna konferencija pred sudom Bosne i Hercegovine. On se 26. januara već izjasnio da nije kriv po svim tačkama optužnice, a s obzirom na to da je reč o pritvornom predmetu, u njegovoj odbrani smatraju da će sledeće ročište biti već za 7 do 10 radnih dana.